osim po lapsusima lidera, miting naprednjaka ostaće upamćen i po nepoštovanju autorskih prava i intelektualne svojine. Domaći muzičarima Čelo i Filteri i SARS najavljuju tužu protiv organizatora mitinga 5. februara zbog zloupotrebe muzike, jer su neovlašćeno sa razglasa puštali njihove pesme Vuđe Lebac i Kuća na promaji. Jedno od kršenja autorskih prava se desilo sada u subotu, tako što je neovlašćeno puštena naša pesma i procenili smo da je korišćena u svrhu ostvarivanja dobiti. Kontaktirani smo povodom nastupa na istom dešavanju i kategorički smo odbili nastup. Na taj način smo poslali jasnu poruku organizatorima da ne želimo da budemo deo te priče i mimo toga ipak desilo da naša numera Vuđe Lebac da je bila puštana na početku skupa, što su preneli neki mediji. Iz ove situacije kako posmatramo sve, realno ne bi voljeli da se vezujemo ni za kakvu političku partiju. Ovi muzičari su posebno revoltirani jer je pesma Buđev Lebac puštena iako je SARS samo par dana ranije odbio poziv da svira na mitingu. Protestuju zbog krađe intelektualne svojine, javnog puštanja pesama bez dozvole autora i njihovog stavljanja pod jedno političko okrilje. Uopšte se ne radi o tome da li nama to političko okrilje nešto kao posebno antipatično, nama ni jedno današnje nije simpatično. Stoga naš nastup nema veze baš nešto mnogo s time ko je to uradio, već time šta je urađeno. Da je bilo ko to uradio, reagovali bismo potpuno isto. To se jednostavno ne sme i znate, ono što kod nas ne razumeju jeste šta je intelektualno vlasništvo kao takvo. Ja nikad u životu, živeći u Srbiji celog života, još nisam video takvu okolnost da neko u trenutku dok kliče boljem životu i boljem sutra, već u tom trenutku nekoga potkrada. Šta je do sad čekala Srbija, epidemija, orgija na čubi? Marčelo i SARS najavljuju da će u tužbi od organizatora mitinga, dakle Srpske napredne stranke i ostalih, tražiti novčanu odštetu. Plašim se ljudi, raskida, prekida, prekih pogleda, sreći ponekad vidim preko dvogleda srce...